Predsjedniče i potpredsjedniče vlade i dragi novinari, želeo bih ovim putem da se zahvalim na vašoj poseti danas, što ste odvojili vremena da nas posetite u našem novom razvojnom centru. Nama je veliko zadovoljstvo da smo otvorili ovaj razvojni centar i jako smo srećni što trenutno imamo 130 zaposlenih u Makedoniji, u centru u Skoplju, i veliko nam je zadovoljstvo da najavimo da želimo da proširimo taj centar na 300 ljudi u narednih 5 godina. Kvalitet ljudi koji smo zatekli ovde nas uverava da smo napravili pravu odluku. Jako nam je drago da smo videli da inženjerski talenat koji nalazimo ovde je sposoban da radi na najizazovnijim projektima za naše klijente i da učestvuje u razvoju jednog novog digitalnog sveta u kojem svi danas radimo. Vidimo da je veliki talenat ovde i želimo da dalje nastavimo da širimo naše poslovanje u Severnoj Makedoniji. Zato smo opredelili investiciju od 4,5 miliona eura koje želimo da uložimo u narednom periodu kako bismo dalje razvili ove centre i prosto stvarili nova radna mesta. Želeo bih ovim putem da se posebno zahvalim vladi Severne Makedonije koja nas je podržala u ovom procesu i koja je bila zaista pravi partner i dosta uticala na to da se odlučimo da naš razvojni centar otvorimo upravo ovde i da dalje radimo našim razvojnim aktivnostima. Hvala.